Znate što je zanimljivo? Zanimljivo je da kreće Air Srbija i naravno da će veliki broj mladih pilota da se jave na to zanimanje. Ja sam srela jednu mladu ženu koja se školovala ovde kod nas za pilota, a došla je iz Indije i naravno morala sam da razgovaram sa njom i da vidim iz Indije, a školuje se ovde, a gde će da leti, reći će vam. Vazduhoplovni klub ovde u Beogradu, dovela sam dva mlada pilota. Upravo su diplomirali i pred njima je život. U plavetnilu imaju nekoliko svojih želja. I još jedna neobičnost, ona, žena, je pilot, a došla je iz Indije. Ja sam Ritu Dalal iz Indije, inače sam iz Bombaje. Jeste, Bombaje nije glavni grad Indije, to je New Delhi, ali Bombaje je komercijalni i zabavni glavni grad zbog Bollywooda. I zbog ekonomije i veliki business center što se nalazi u Bombaje. Inače, ja sam jedinica i tati namaza, a mama mi je malo stroga. Mislim, tata mi je građevinar u Bombaje i mama ima svoj butik isto u Bombaje. I jako imam veliku podršku od mame i tate, od oboje, da postanem pilot. I naravno, oni nemaju nikakav strah što ja letim. Ja sam Stefan Knežević, dolazim iz Beograda, imam 22 godine, završio sam pilotsku akademiju u Beogradu. I vi ste se zapravo sreli u školi? Jeste. Tako je, u pilotskoj akademiji. Je li vas iznenadilo, devojka želi da bude pilot i došli iz Indije? Nije me iznenadilo jer je to bio običaj da ljudi iz Indije dolaze u Beograd radi školovanja, radi boljih uslova školovanja. Da. Mislila sam da ću da dođem u Srbiju preko preporuke od Jatove pilote ko leti do dan danas u Indiji i ko su nama kućni prijatelji. Šta je to dobro kod nas za školovanje? Standard, ja bih rekla. Postavljeni su evropski standardi, tako da mislim da je kvalitetnije nego u Aziji. Školovanje za pilota košta otprilike oko 50.000 evra. I to je samo osnovna, opštena školovanje. Kad mi pišemo tip, onda se to više košta, ja mislim, oko 15 do 18 hiljada plus. Da, hiljada evra. I roditelji su, radi mog školovanja, morali dosta da se odriču stvari, jel da, u životu. A čak i jeftinije, izvini što ti prekidam, Stefan, ali jeste jeftinije ovde u Srbiji nego, recimo, u Nemačkoj ili u Londonu? Jeste, tako je. Jeftinije u Srbiji nego, da. To je meni bilo, da kažem, jedini razlog što sam ja došla ovde. I vi kada dobijete letačku dozvolu ovde kod nas, jeste vi letač za čitav svet? Jeste, dobijem komercijalnu pilotsku dozvolu i mogu da letim bilo gde hoću. I šta je ono što stoji ispred vas? Ja sam letela kao instruktor letenja do marta 2013. A sad hoću da idem u Aziju da letim u saobraćaj. Da li je neobično da je žena pilot tamo odakle vi dolazite u Indiji? Tamo je nekako meni normalnije da ima kao žene pilote. Imamo mi dosta žene pilote i nije to kao toliko čudno kao da je ovde. Čak i ovde su me ljudi pitali za autograf, ono, da potpišem ponekad, slikali su sa mnom. Jeste. Koje su vam šanse da, na primjer, letite za nacionalnu kompaniju Air Srbija? Da ste razmišljali o tome? Razmišljao sam o tome i sigurno ću konkurisati kada bude konkurs otvoren i pokušat ću da uđem u tu kompaniju. Mislim da imam šanse da uđem. Ako ne uspete? Ceo svet je preda mnom. Imam tek 22 godine, tako da bit će posle. Kada ste prvi put poleteli? Da. Sjetite se toga. Sećam se. Taj osjećaj nikad neću zaboraviti. Vrlo je... Prvo što budete uplašeni, sami letite, prepušteni ste sami sebi prvi put u životu. Da. Tako da je, ali nekako dobijete mnogo više samopouzdanja kad sve završite i kad vidite da ste vi to uspeli. Da.
Jedna je stvar kada imate knjige i instrukcije, je li tako? A druga je stvar... Druga stvar je kad uzmemo komande i kad mi letimo. Da. Kako ste se vi osjećali? Neverovatno, neverovatno. O kom avionu sanjate? Airbus A320. Pilota u porodici? Ne, niko iz moje porodice nije u avijaciji uopšte. A vaša? Ne, ne. Ja sam jedina i prva. I kako se to dogodilo? Jeste dobili na poklon neki mali avion, ste bili mali? Jeste, ja jesam. Ja mislim, pošto tamo moj otac nešto igrao, pošto on je teo realno da bude vojni pilot, a njegovi nisu njemu dali. Kad ja sam se rodila, uvek sam igravala sa aviončićima i sa vozom. I ne znam, polako sam počela da im kažem da hoću da budem pilot, hoću da letim, ali to je bilo baš od malena. Inače, mi živimo u Bombaju, baš pored aerodrom. I ne znam, meni je uvijek to bilo lijepo, kako ovo čudo leti. Mislim, naravno, kad sam bila mala, onda kad sam počela da idem u školu, bila sam odlična u matematiku, fiziku. Engleski mi je odličan i mislim, mislila sam da će mi dobro da krene ovaj posao. Upišite u biografiju da govorite odlično srpski. Hoću, hvala. Teško što ja želim, jednog dana da uđem u avion, da. Da čujem vaše imena i da kažu kapetan vazduhoplova vam želi prijatan let, pogledajte sa desne strane, nadlećemo to, sa leve strane nadlećemo to i da ja onda znam da sam vas dvoje srela tek na samom početku. Tako. I to će biti moje zadovoljstvo. Hvala vam puno. Long the skies were overcast, but now the clouds have passed.